Sveštenik koji kaže, ja opraštam greh, ta je antihrist. Mošti, samo ime im kaže, su od staroslovenske reči mošči, što znači moći. Ne deluje on, pokojnik, nego Bog deluje. Ali kad se setim raznih ostavljanja čaša, stave čašu, ljudi stavljaju čašu na prozor i posle mesec dana, 40 dana, 100 dana, kaže, popio pokojnik. A ono 4 stepeni napolju isparila i voda i vino i rakija. Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju u režiji NT podcasta Nauka i teologija, podcast najbolji podcast na Balkanu iz oblasti povezivanja nauke i religije. Danas smo tu, ja i Nemanja, i imamo jednog zaista kvalitetnog gosta, mladog gosta, ali učenog gosta i veliko nam je zadovoljstvo što imamo priliku da razgovaramo sa njim. To je moj prijatelj Stefan Dragićević, on inače je bogoslovac i politikolog, a trenutno je na master studijama iz oblasti religiologije. Kome nije poznato šta je religiologija, to je zapravo jedna disciplina koja se bavi proučavanjem religije i religijskih pojava i naravno to svoje područje djelovanja povezuje i sa antropologijom, sa etnologijom, istorijom i naravno teologijom. Stefane, hvala ti puno što si naš gost i zaista nadam se da ćemo napraviti jednu kvalitetnu emisiju. Hvala ti što si se odazvao ovom našem pozivu. Dobrodošao. U dobro vas našao, zadovoljstvo je moje. Vi ste, pratio sam vaše emisije, imali ugledne goste. Ja sam ovo jedinstvena emisija, prvi ne naročito ugledan gost. Pozvan, velika mi je čast i zadovoljstvo, hvala na prijateljskom pozivu i nadam se da će biti na blagoslovi korist onima koji nas budu gledali i slušali. Ja se nadam, evo, kao što ste i vi mogli da čujete, Stefan je dosta skroman, ali ja vjerujem da ima dosta kvalitetnih informacija da podijeli sa nama i da ne bismo dalje dužili sa uvodom, možemo odmah da krenemo u samu temu, pa ćemo da idemo polako prema različitim oblastima koje smo spremili danas kako biste vi mogli da čujete dosta kvalitetnih poučnih informacija. Evo za početak, Stefane, prvo pitanje koje bih ti postavio, a to je naravno isto tvoja oblast, jeste da li politički lideri, svjetski politički lideri, zaista imaju kontrolu nad svijetom ili je ta kontrola zapravo iluzorna u poređenju sa Božjom vlašću? Dakle, da li je sudbina svijeta u rukama Bajdena ili Putina, da li će doći do nekog nuklearnog rata, da li od njih zavisi kako eskatologija zapravo, kako njih, da li će od njih zavisiti kako će se završiti istorija ovoga svijeta ili zapravo Bog ima zadnju riječ. Evo, Stefane, izvoli odgovori na ovo prvo pitanje. Pa najjednostavnije i najkraće rečeno, Bog ima posljednju riječ. Osnovna, najznačajnija himna, pesma, molitva Starog Zaveta je Šema Izrael. Čuj, Izraelju, gospodar je Bog. I sve tri religije knjige, judaizam, koji priznaje samo Stari Zavet, odnosno Tanah, Trokanon, i hrišćanstvo koje ima i Stari i Novi Zavet, i islam sa Kur'anom, smatraju da je gospodar sveta Bog, da je gospodar svega stvorenog tvorec. Znači, sve što biva, biva po volji ili dopuštenju Božijem. Znači, trebamo razlikovati tada. Ali ljudi, politički lideri na prvom mestu, onda razni ljudi koji raspolažu bogatstvom materijalnim, umišljaju da imaju apsolutnu kontrolu. Oni imaju u određenoj meri, jer čovjek je stvoren slobodnim. S tim što se često zaboravi da sloboda svoje ispunjenje dobija i može da postoji samo uz odgovornost. Ako to zaboravimo, dolazi do zloupotrebe slobode. I sloboda je data čovjeku da čovjek sam odluči i da prihvati i da kaže svoje da ili ne Bogu. I u zavisnosti od toga da trpi posljedica svog izbora.
Ljudi umišljaju da imaju vlast i to je jedno vrhunsko bezumlje. Prvo kaže psalmopojac David i reče bezumnik u srcu svome nema Boga. Znači čovjek kad zaboravi da postoji Bog, da postoji tvorac, on je u bezumlju. To je vrhunsko bezumlje. Čovek je toliko slabašan da jedan virus, jedna bakterija, koja nije okom golim vidljiva, nego su potrebi neki mikroskopi i ne znam, razna ta sredstva, tehnološka, da bi to bilo uočeno, on ga pojede. Taj virus pojede čoveka. A čovek, znači jedna slamka među vihorove, rekao bi Njegoš. Prah koji vetar raznosi sa lica zemlje, trava koja ujutru ozeleni i procveta, a uveče svene. Ali toliko umisli u bezumlju svome i kaže nema Boga, odnosno stavi sebe na mesto Boga. Problem je što zaboravimo to, čuo Izraelju, gospodar je Bog, pa mi pomislimo da ja sam gospodar, ne treba mi Bog. Ja sam taj koji raspolaže materijalnim dobrima, ja sam taj koji kontrolišem druge ljude, ja sam taj koji kontrolišem životinje i biljke. U mojim rukama je tehnologija koju sam ja stvorio, nije mi Bog ništa dao. I onda ja odlučujem o sudbini sveta. To je vrhunac bezumlja. I to je jedno antihristovsko delo. Znači, to je delo palog anđela Satanaela. I mi ako pažljivo proučimo svedočanstvo koje imamo na prvom mestu kod proroka Isaije, u njegovoj knjizi mi vidimo da to stavljanje na mesto Božije, uzvisiti se nad svim gorama, staviti se na presto slave Božije i preuzeti kontrolu nad svim stvorenim, to je delo palog anđela. Tako je Satanaju postao Satana i to je u startu osuđeno na propast. E to isto čine i ljudi. I po uzoru na palog anđela čine i ljudi često, pa sebe stave na mesto Boga i onda kažu ja vladam, ja kontrolišam, ja mogu. Čovek može svašta, može nešto i šta hoće, ali ne može dokle hoće. U jednom trenutku se Bog umeša, interveniše, kad vidi da je bezumlje, da je čaša bezumlja prepunjena i onda reaguje i kaže stop, sad više ne može tako. I to imamo mnogo takvih svedočanstava i u Svetom pismu, ali ne samo u Svetom pismu, nego imamo takva svedočanstva i u životu. Stalno smo okruženi raznim situacijama, svedočimo tom bezumlju ljudskom, da se Bog umeša i na kraju kaže kraje, nema više, ne može dalje tako, nego sad mi... Je li bilo interesantno, na primjer, isto spomenuti u kontekstu ove teme vladara najmoćnijeg carstva na zemlji u tom periodu Vavilonskog carstva, car Novuhodonosor, koji je zapravo toliko osilio da je rekao, evo vidi grad Vavilon, moja ga je ruka sazidala. On je toliko sebe postavio na mjesto nekog vladara najmoćnijeg. Bog mu dava viziju da će postojati Vavilonsko carstvo, kaže mu ti si glava zlatna, ali da će poslije njega doći carstvo drugo, pa treće i tako dalje, koja će biti slabija carstva, ali on to ne prihvata, nego gradi kip i taj kip čita bude od zlata ili pozlaće, nije bitno, ali u njegovom svjetonadzoru, njegovom viđenju, dakle, svijeta je bilo moguće samo zamisliti Vavilonsko carstvo na vrhuncu i nastavak njegove loze. Ali šta se desilo na Vuhodonosoru? Dakle, on je obolio i postao je kao životinja. Koliko? Ja mislim 7 godina, je li tako? Ali nikomu nije dirao je li tako, carstvo dok se nije pokajao i priznao vrhovnu vlast Boga, pa se ponovo vratio na poziciju. Možda imam istorijski izvještaj isto vezan za to. Stefane, nastavi slobodno dalje, samo sam A napravio malo upravo je naglasak. to jedno od svedočanstava biblijski koje sam spomenuo i situacija gde čovek umisli da je Bog, da je gospodar nad svim i gde završi u bezumlju. Znači, prorok Danilo u svojoj knjizi opisuje to bezumlje na Vukodorosrovo, znači on je poživotinjio, izgubio je slovesnost Yes. zato što je umislio da je Bog.
I ta bahatost koju on iskazuje time što pravi kip svoj od čistoga zlata, ali nije problem, problem je što kip kome se klanjaju drugi je zapravo božanstvo. E, ljudi ne shvataju, nije to samo kip kao danas što se slike postavljaju, ne znam, lidere i sve, još gore od toga, to je kip koji predstavlja Boga. I on kad je izlio kip, on je rekao za sebe, ja sam Bog i sad se klanjajte meni. I samim tim jedno antihristovsko delo izvršuje. Jer mi moramo isto, mi kad kažemo antihrist, često se kaže to je protivnik Hristu, Hristu Bogu, znači protivnik Boži. To jeste jedan od prevoda koji je i tačan i dobar, ali treba ga dopuniti još nečim. Anti u grčkom ne znači samo protiv, nego i umesto. Znači na mesto nečega. Tako da je antihrist onaj koji sebe stavi na mesto Hrista, koji sebe stavi na mesto Boga. I to je učinio Nabukodonosor i ispaštao zbog toga. Posle kad se pokajao, kad je shvatio svoju ništavnost, vraćeno mu je carstvo na raspolaganje. Znači, mnogo takvih primera ima. I kažem, gledamo, ili kad kažemo, njemu ne može niko ništa. I onda on na ulasku u svoju zgradu sruši se srčani udar. Eto može, smrt je došla, kraj. Ne može mu niko ništa, on je umrao. Tako da, ali kad bi se čovek sećao smrti, kad bi shvatio da je smrtan, ne bi toliko bio bezuman. Kad bi češće obraćao pažnju na te momente svoje ništavnosti, kažem, toga da preko noći ga više nema. Zašto? To je ključno pitanje, pitanje odnosa života i smrti. Ono po čemu mi ličimo na Boga, to je taj život koji imamo, odnosno težnja ka životu. Taj lik Boži, jer Bog je živ. Ceo Stari Zavet stalno napominje tu, imamo Boga koji je živ, koji se otkriva ljudima, koji komunicira sa ljudima, a imamo sa druge strane mrtve kipove, bogove koji ne mogu ništa. To se najbolje vidi na onom kada je prorok Ilija s jedne strane i ti proroci, sveštenici, žreci, valovi sa druge strane prizivali svoga Boga. Znači, živi Bog i taj život koji je iz Boga, Bog je izvor života, a nasuprot životu je smrt, kao ništa. Jer Bog je nešto što jeste, kad ga pita Mojsije ko si ti, on kaže u onoj kupini koja gori, sagoreva, ja sam onaj koji jesam. Znači, on jeste, on je živ, a sve suprotno Bogu, van Boga, bez Boga je smrt. Ništa. I mi često imamo taj termin ništavilo. To je tim ništavilo, sad to filolozi bi bolje mogli da objasne, mi kao da nečem što je ništa dajemo postojanje. Ne, ništa je. Smrt je odsustvo života. Zlo je odsustvo dobra. To je relacioni pojam. Ništa je odsustvo nečeg što jeste. Nečeg što jeste nešto. Tako da, i tu se najbolje vidi i čovek kad bi se često vraćao na ta pitanja, a velika je zabluda da to ljude ne zanima. Ljude i te kako ta osnovna egzistencijalna pitanja života i smrti zanimaju, se najbolje vidi na sahranama. Vidi se i na, kad se rodi dete, ali još više, kad se rodi dete, svi su srećni, pijeni, polupijeni, pa zaborave se. Ali kad je sahrana, kad je došlo do prekidanja jedne veze i odnosa sa osobom koja nam znači, koja je deo našeg života, mi se setimo da nismo tako silni u času smrtnome. Kada popušta faraon, kada gubi svoga prvenca, ono koga očekuje da će ga naslediti, koji je njegova najveća nada, posebno u tom patrijarhalnom društvu, sin, posebno sin prvenac je nešto najznačajnije što čoveka, to je produžetak života, posle smrti na taj način se život produžuje. I taj prvenac, njega kad gubi, on shvata svoju ništavnost i to otvrdnulo srce njegovo počinje da se kravi, shvata da ne može da dobije borbu sa živim Bogom, Bogom Izraelja.
Tako da, ako bismo se stalno vraćali na ta pitanja života i smrti, prolaznosti, pitanja prolaznosti ljudske, da smo bez Boga ništa, ne bismo bili na strani onoga bezumnika koji kaže nema Boga, nego bismo Boga priznali. Drugo, Bog kao gospodar, zato kaže gospod je Bog, odnosno gospodar je Bog. Bog kao gospodar je nešto što oslobađa čoveka. Jer jedan takav gospodar, slobodan, uvek dobronameran, on uvek dobro želi čovjeku. Jer zato kaže 1. Timoteju, 2. glava, 4. stih, da je Bog onaj koji želi da se ljudi spasu i dođu u poznanje istine. On želi da se svi ljudi spasu. Znači, Bog želi čoveku da živi. Iako mi takvog priznamo za svoga gospodara i sva svoja stremljena usmerimo ka njemu, mi nemamo brigu. Ja sam s vama, niko na vas. I kad je Bog sa nama, kad Bog ima tu, kad nam je On zaštitnik, kad nam je On pomoć, pokrovitelj, mi nemamo razloga za brigu. Nijedna sila demonska, nijedna sila ljudska, ma koliko moćna bila, ne može nam ništa. Golijat pada pred Davidom. Zašto? Zato što je uz Davida Bog. Nadmoćni neprijatelji su padali pred Izraeljom, zato što je Bog bio sa njima. Onog trenutka kad su prekidali zavet sa Bogom, kad nisu bili u savezu sa Bogom, kad su Bogu odstupili, oni su tada gubili. I uvek čovek gubi, čovek je osuđen na propast, osuđen je na smrt bez Boga. I odatle, mislim, verujućim to ljudima bi trebalo da bude nešto što se podrazumeva. Ali nije baš tako uvek. Drugo, sad jedno je, ovo pričamo kako bi trebalo da bude. Da li je tako u praksi? Nažalost nije. Nije u praksi u našim životima. Ja mogu i od svog života da krenem pa da kažem da se i meni dešava često da zaboravim na Boga, normalno. To je ljudski, to je taj pad ljudski gde mi u nekim trenucima previdimo postojanje Božije. Kako kaže kad nas je poučavao Isus Hristos kako da se molimo, u Oče naš, i neka bude volja tvoja. Onda on svoj primer daje u Gecimanskom vrtu, u očaju. Znači, kada je njegova duša do pakla ide, očajan. On vapi i moli da ga mimoiđe ta čaša stradanja koju mora da ispije, ali opet završava rečima, ali neka bude volja tvoja. Znači, on je u tom trenutku predaje se volji Boga Otca. Znači, to je Stefan, evo, vrlo ako mogu bitan samo moment. da, da te prekinem, da vežemo se, pošto imamo još puno pitanja. Prvo da te pozdravim i drago mi što si ovde, da pitam te vezano za Isusovo suđenje baš. Znamo da tekst u Jovanu 19, 10 i 11 kaže: "Zar meni govoriš, kaže Pilat Isusu, ne znaš li da ja imam vlast raspeti te i vlast imam pustiti te?" Kako komentarišeš taj tekst, da kao da Pilat ima neku vlast? Kako to objasniti? Pa sam Hristos objašnjava nema vlasti koja nije dana od Boga. To je ono što smo rekli na početku, ništa ne biva bez volje Božijeg ili Božijeg dopuštenja. To treba razgraničiti jer volja Božija je volja dobra. Da je do Boga koji se šeta Edemskim vrtom, koji je u neprestanoj komunikaciji, živom odnosu sa čovekom, ne bi bilo problema. Pošto čovek rekao ne, neću, ja sam sam sebi dovoljan i mogu bez tebe, onda je to, pošto je dao već slobodu čoveku, Bog ispoštovao i rekao dobro, sad je to Božije dopuštenje. Ono je deo volje Božije, ali nije ispunjenje volje, nije pokoravanje volji Božijoj, nije saglasje sa voljom Božijom, nego je to ludost ljudska, česta pojava, gde mi radimo nešto na svoju ruku kako mi hoćemo. I onda to Bog dopusti, prvo to iz pedagoških razloga, da pokaže ljudima da kako završava to bezumlje, odnosno da ih vrati na pravi put kad ljudi osete šta znači biti bez Boga. Drugo, Bog ne želi da porekne sebe. On bi sebe porekao ako bi oduzeo sad tu slobodu čoveku.
Jer kaže, to je staro teološko skolastičko pitanje, da li Bog može da stvori kamen koji ne može da podigne? I sada je to kontradikciju i nadjektor. Kako može, a ne može. Sad je sve moćan Bog, znači može sve, može da stvori bilo šta, ali opet ne može da podigne, i može i ne može zajedno. Može. Stvorio je čoveka slobodnog. I on poštuje tu slobodu, čak i kad je ta sloboda protivna interesu čoveka on sam. E tako i taj Pilat koji je imao privremenu vlast, jer sve vlasti na zemlji, sve vlasti ljudske su privremene. On je imao izvesnu vlast, ali bezumlje Pilatovo ide dotle da on misli da su vlast života i smrti u njegovim rukama. Tačno je da su nekada ljudi egzekutori, ljudi počine ubistvo. A da li oni zaista imaju tu vlast? Nemaju tu vlast. To nije lako shvatiti i prihvatiti ako ne verujemo u stanje budućeg veka, ako ne verujemo u dolazak Hristova, ako ne verujemo da smrt nije kraj. Ako smatramo da je čovek gospodar, onda to prihvatimo kao činjenicu i to je tako da on stvarno ima vlast da uzme život i da ga da. Prvo, nema vlast. Jer ništa ne biva, ništa se ne rađa bez volje Božije i ništa ne umire bez volje Božije. Znači, Pilat je tu pokazao svoje bezumlje, ali Hristos kaže, dobro, nema vlasti koja nije dana s neba. Znači, sva vlast koja je na zemlji, ona je dana. Jer ljudi su koji upravljaju nekim područjima, nekim resursima na zemlji, oni su zapravo kao neka ovlašćena lica kojima Bog daje privremenu upravu. Jer Bog daje to na raspolaganje. Kad je stvarao, on je dao i biljke i životinje i sve čoveku da mu to služi, ali nije se odrekao svog tvoračkog prava. Možda se znači, manje, ipak manje je... poznat izraz koristi za to, ovo što si sad ti iskoristio, pristav, kao neko ko služi, na primjer, čovjek. Čovjek može da bude pristav Boži. Kako pa? Može da jednostavno tako. Služi Bogu na način kako će to biti Bogu ugodno. A naravno, to sve zavisi od čovjeka, ali ova 11. stih baš u Evanđelju po Jovanu kaže ne bi imao vlasti nikakve nadamno, govori njemu Isus. Kad ti ne bi bilo dano od ozgo. E to je ovo što si isto ti upravo spomenuo. Dakle, i poslije toga vidimo kako, kad mu je Isus to odgovorio, kaže Pilat, čuvši ove riječi, izvedi Isusa napolje i sjede na sudijsku stolicu i tako dalje, tako dalje. Ali prije toga kaže, od tada gledaše Pilat da ga pusti. Znači, kada mu Isus ovo odgovorio, Pilat je shvatio da govori sa nekim ko je vrlo poseban, iako naravno znamo kako se kasnije odigralo suđenje Isusu i tako dalje, tako dalje, ali vidimo da Pilat se itekako lomio sad što je on odlučio da tako postupi. To je njegov grijeh i njegovo breme, ali opet mu Isus kaže, zato ona ima veći grijeh koji me predade tebi nego ti što to činiš. Tako da isto to je interesantno. Tako je, a isto Pilat je vrlo zanimljiva ličnost. Pilat je bio izrazito korumpiran, loš upravitelj tim prostorom. Više puta je dolazio u sukobe sa lokalnim zajednicama. Jednom je bio pozvan i na sud i tako. Ali i on nije imun u susretu sa Hristom. Taj susret sa Hristom koji kaže, na više mjesta ima, pa kaže, i on govoreše kao neko ko ima vlast. Za razliku od onih dobrih učenih govornika kakvi su bili Sadukeji i Fariseji, ti književnici, pismoznanci, dolazi Hristos koji ne govori samo kao neko ko zna, nego ko stvarno raspolaže nekom vlašću. On je bio najbolji govornik u istoriji. Tako isto i Pilat ne biva imun na to, njega to dodirne. Posebno kad mu je rekao tu istinu koju je Pilat negde, iako je korumpiran i loš vladar, osjeća da je to i jeste tako. I pokušava da izbegne da ga osudi na smrt. Pa ga da ga šibaju, da im misli time će zadovoljiti rulju.
I na kraju čak, to je sada licemerno, ali on pokušava da spere savest svoju tim pranjem ruku. Pere ruke i kaže krv njegova na vas, znači da ta krv ide na vas i na vašu decu. On nema ništa sa tim. Zapravo je saradnik. Mi smo najčešće tako saradnici đavolu u životu. Tako što operem ruku, kaže pa nisam ja, to je drugi. I taj Pilat biva dotaknut rečima Hristovim i kaže, ajde da pokušam da izbegnem da ga osudim. Ali opet ta smirenost bogočoveka Hrista je neverovatna, jer on u svakom trenutku može da postupi suprotno od onog kako je postupio kad ga je đavo kušao u pustinji. On može da prizove legije anđela da ga odbrane. On može, on gospodari, on je bogočovek, on je sve vreme i bog i čovek. Znači od rođenja do krstovaskrsne žrtve, on raspolaže svim onim čime raspolaže Bog. Ali on to neće da se upotrebljava, on neće da naruši domostroj spasenja. On se pokorava volji Boga Oca i u toj ljubavi i poslušnosti prema Bogu Ocu postupa. Tako da i tu se ne buni. On ćuti. Zašto ćutiš, a oni te napadaju? Čuješ li ti šta oni govore za tebe, a ti ćutiš? To je neverovatna smirenost koju nijedan stvor ne bi mogao da ima. Odnosno, sada može po ugledu na Hrista koji daje snagu. Ali do tad nije mogao, jer da je mogao, bio bi neki drugi mjesto. Samo on ima tu smirenost da on ćuti. Njega to ne dodiruje, jer vidi bezumlje ljudsko. I još jedna bitna stavka, kogod se malo bolje bavio biblijskom arheologijom, biblijskom istorijom i to, došao je do podatka kako je Pilat završio. To nema u evanđeljima, ali ima, kažemo, u istorijskim knjigama. Pilat je završio samoubistvom. A samoubistvo koje je teška tema i nećemo je načinjati, a ono je vrhunac bezumlja. Znači, to je potpuno bogoosobnost, istrajavanje u zlu, gde čovek kaže neću nikako zajednicu, ja sam gospodar nad svojim životom, odustajem od života, neću sa Bogom. Sad mislim, dosta to kompleksno, ali u ovom tako, ali jeste odlika bezumlja, može se čovek negde pravdati nekim psihičkim oboljenjem, ali kaže neću to načinjati, ali u svakom slučaju je bezumlje. Iako je psihičko oboljenje, šta je to nego bezumlje? A Pilat završava samoubistvom. Tako da, Da. našao se u ćorso kako iz koga nije mogao da izađe. Jasno. Evo, nastavljamo dalje u kontekstu ove teme, da čitamo neke interesantne stihove. Dakle, mi idemo u tom pravcu da razgovaramo o toj svemoći Božjoj i sa druge strane nemoći ljudskoj. Ali često puta možemo da vidimo kroz istoriju da su i neki ljudi činili čuda na neke različite načine. Sad imamo jedan ekstravagantan primjer, ne svakidašnji primjer u prevodu, znači zaista interesantan, pa da Stefane ti iskomentarišeš ove stihove. Dakle, idemo Stari Zavjet, druga knjiga o carevima, 13. glava i čitamo tu sada stihove 20. i 21. I tu kaže za proroka Jelisija, dakle on je bio prorok u Izraelu. I kaže, potom umri Jelisije i pograboše ga. Dakle, to je sve što je zapisano o smrti Jelisijevoj. Umro je i pogrebili su ga, u redu. I sad kaže ovako dalje. A druge godine udariše čete Moavske na zemlju. I dogodi se kad pogrebavahu nekoga čovjeka, dakle sad ovo imamo izvještaj kad pogrebuju nekog čovjeka iz naroda, ugledaše četu, ovu četu Moavsku, i baciše čovjeka u grob Jelisijev. Sad jesu li oni znali gdje je grob Jelisijev ili su jednostavno bacili čovjeka u grob kad su ugledali ovu četu neprijatelja. I kaže ovako, i kad čovjek pade i dotoče se kosti Jelisijevih, oživje i ustane noge svoje. E sad, meni je ovaj često puta izvještaj dosta humorističan na način kako ga ja doživljavam kada ga čitam u smislu, zamislite vi sada tu situaciju da je čovjek mrtav. I odjednom, znači, nose te ljudi da te sahrane
I kad su ugledali neprijatelje, da sad i oni ne bi bili umoreni, da ni oni ne bi poginuli, oni bacaju ovoga čovjeka u grob, bježe, a ovaj upao je Elisije u grob i sad on ustaje. Ustaje živ i vidi neprijatelje koji će da trče na njega. I sad ja razmišljam, sad on je opet u to egzistencijalnom pitanju, možda će sad i njega da ubiju, šta on sad radi, možda i on krenuo da bježi iz ovima kad se vidjeli gdje su mobili. Ali naša ova tema interesantna, dakle kad je upao u grob gdje su se nalazili Jelisijeve kosti, dakle on je oživio. Šta se zapravo ovdje desilo, evo Stefan, da li možeš da iskomentarišeš da li su Jelisijeve kosti čudotvorne, da li su onda oni koristili te kasnije kosti, na primjer, da opet neko donosili su ih na primjer izložili su ih na neko mjesto gdje su mogli da se liječe i bolesni ili da opet vaskrsava mrtve i tako dalje tako dalje. Evo, izvoli slobodno da iskomentarišeš ove stihove. Pa tu imaju dva pitanja. Jedno pitanje je pitanje čuda, a drugo pitanje je moštiju, jer te kosti Eliseve koje se izvade pa mogu da se koriste za to da leče i to. To su takozvane mošti koje Rimokatolička i Pravoslavna crkva poštuju i to su deo nekakvih relikvija. Ali da krenemo prvo od čuda. I čudo je u vlasti Božijoj. E sada se postavlja i čuda se dešavaju. To je velika glupost da kaže nema više čuda. Prošlo je to i komunisti, materijalisti su tvrdili kraj sa, sad nauka sve može da objasni to. Ne, čudo je nešto što ne može da se objasni. I to se često dešava, svakodnevno viđamo čuda. Imaju velika i mala čuda. I veliki je raspon taj čuda od velikih do malih. Ali da li su sva čuda od Boga? To je jedno pitanje koje se postavlja, ili imaju neka čuda koja su i od zloga, odnosno od đavola. Ima čuda koja čini i on, jer je reč o jednom superiornom stvorenju, izrazito inteligentnom sa ogromnim moćima. I koje uz pomoć čuda, takozvane magije, crne, bele, pokušava da obmane čoveka i odvoji ga od Boga. Ali imaju i čuda koja čini Bog. I ako gledamo istoriju spasenja, eto, i u Starom i u Novom Zavetu, mi vidimo mnoga čuda koja čini Bog. On je Bog koji tvori čudesa, kaže samopojet Stavit. Zašto se čuda dešavaju? Čuda se dešavaju da Bog pokaže svoju silu, da Bog urazumi čoveka, da Bog preokreće tok istorije. To je intervencija Božija. Čudo Božije biva intervencija Božija koja treba da urazumi čoveka. Ili treba da da do znanja da je gospodar Bog. Znači, jedna nit koju imamo od početka našeg razgovora do sad, to je čuo Izraelju, gospodar je Bog. I stalno mudrost je, početak mudrosti je strah gospodnje. A šta je strah gospodnje? Ne strah od Boga. To ne razumeju ljudi dobro. Strah gospodnji je strah od toga da se otpadne od Boga. Strah gospodnji je gubitak zajednice sa Bogom, jer to znači gubitak zajednice sa životom. Znači, i Bog pokušava da čoveka umudri. To nije lako, posebno danas kad veliki engleski pesnik Thomas N. Eliot kaže gde nam je mudrost koju smo izgubili u znanju, gde nam je znanje koje smo izgubili u informacijama. Mi danas živimo u vremenu informacija. Čak jedna je inflacija informacija. I zatrpani njima nemamo ni znanja, kamoli mudrost. Ali Bog nas čudima opominje i vraća. Nekad je čuda bilo više, nekad je čuda bilo manje. Proroci su činili čuda. A onda imao je period kad ne beše proroka u Izraelu. Tako da čudo može da se desi. Bog koji gospodari nad životom, on ima mogućnost da podigne iz mrtvih. I to nije jedini primer. Imali smo i pre toga primere kako Jelise i Ilija delaju. Znači, Bog može da učini to čudo. Zašto je to Bog čudo učinio? Ne znam, ali sigurno da pokažem. Mislim, i pred kakvim neprijateljom beži?
Oni beže pred neprijateljima, oni su se ustrašili. A on ih opominje i kaže, bezumnici, što se plašite, ja sam s vama. Ja, Bog Jelisejev, Bog Ilijin, Bog otaca vaših, sam s vama. I vi bežite, znači vi meni ne verujete. Jer šta je vera? Vera je poverenje. Šta je poverenje? Poverenje je poveravanje sebe nekom. Znači ja poveravam sebe Bogu. Ne brinem se jer je Bog sa mnom. A ovi su došli u jedno stanje bezumne, kažu, nema Boga s nama, mi smo sami, uzdali smo se u ruke svoje, mi imamo, a ovi su neprijatelji nadmoćni i beži. Da pokažu, evo ja ću, ja sad mogu da podignem mrtvog da ratuje s vama. Vi ste se njega odrekli, uplašili ste se, zašto kad sam ja život, ja ću kao što sam sa ocima vašim. Ali Bog se uvek vezuje za konkretne ličnosti, jer je Bog, Bog živih, Bog je Bog Avramov, Isakov, Jakovljev, Bog onih otaca koji su mu bili verni. Nije neki Bog, on je lično, sa njim je moguća komunikacija. To je bitno. On komunicira u Edenskom vrtu, on i kasnije on se otkriva i komunicira sa ljudima, to je bitno. I on se zato vezuje za konkretnog Jelisija, ili Jeliseja, koji je bio Boži prorok. I onda kaže, evo, kroz mog, da znate da sam to ja, to nije neki val ili neki drugi bog, nego ja, Bog Jelisev, Bog otaca vaših, onaj koji jesam, ja delujem, podižem iz mrtvih i evo mrtvog ću staviti da vas brani, da ostane između vas i ovog. To da. Je ta opomena Božja, odnosno pokušaj da nas urazumi. I Bog ima tu vlast. E sad pitanje možete mi, pripremajući se za ovu emisiju, tako okvirno o čemu bismo govorili, spomnjeli smo da bi možda mogli i o moštima da govorimo kao jednom fenomenu. Jer sad da li ćemo to dostajemo za kasnije, ili sad da se dotaknemo, nadovežemo na ovu priču o Jelise i njegovim kostima, pa Možeš vi sad slobodno. kažete. Možeš sad slobodno. E sada, šta su mošti? Ja mislim da tu, to je jedan od momenata neslaganja među hrišćanskim zajednicama. Rimokatolička crkva i pravoslavna crkva prihvataju ideju moštiju, čudotvornih moštiju, dok protestantske zajednice uglavnom ne prihvataju to. Sad manje više neka prihvata, neka ne prihvata, ne znam, ali načelno mislim da većina ne prihvata ideju mošti. I kad kažem protestantske zajednice, mislim na sve one hrišćanske zajednice nastale posle Luterove reformacije. Mislim, jedna od stvari koja je zasmetala Luteru i ocima reformacije su bile te mošti kojima se trgovalo. To je zaista strašan greh. To je greh simonije. I on se spominje u Novom Zavetu, to je greh trgovine blagodaću. To je opet to bezumlje da čovek misli da blagodaću delima Božjom vašu, Božjom može da upravlja. Znači, to je strašan greh. I to je zasmetalo Luteru između ostalog. Šta su mošti i kako se oni shvataju u pravoslavnoj crkvi? Mošti, samo ime im kaže, su od staroslovenske reči mošči, što znači moći. I tu se misli ne na moći onoga čiji su to zemni ostaci, koji ne moraju da budu celoviti. Na primjer, kod kneza Lazara su celoviti. Kod Vasilija Ostroško su, ali imaju Serafim Sarovski, su samo kosti. To su moći Božije. Znači, ne deluje on, pokojnik, nego Bog deluje da pokaže, kao i u ovom slučaju kod Jeliseja i njegovih, ja delujem preko onih koje sam ja izabrao, odnosno koji su prihvatili savez sa mnom, preko moji, da vam pokažem, ja sam Bog Vasilija Ostroškog, ja sam Bog kneza Lazara, ja sam Bog Serafima Sarovskog. Ja delujem, ja vas ozdravljam, vaša vera, odnosno vaše poverenje i poveravanje meni, je jemac našeg zajedništva, ja odgovaram, neka bude po veri vašoj, ustanite, prohodajte, progledajte, ponovo čujte. Znači, Bog deluje. To ja stalno napominjem, zato ne, mislim, đavo želi da se mi svađamo.
I uvek ima razloga i načina. Mi smo vrlo sposobni ljudi da nađemo razlog da se posvađamo. Ali zapravo mi kad bismo detaljnije analizirali i bolje se upoznavali između sebe, mi bismo shvatili da mi govorimo isto. Samo različito pristupamo. Ako nam osnova bude Sveto pismo, kao zapisano otkrovenje Božije, kao reč Božija, mi bismo se složili oko svih bitnih stvari. Da li ćemo sada se slažemo, ti možda više voliš plavu boju, ja zelenu, ali to je nebitno. To je okej. Neko navija za Zvezdu, neko za Partizan, ja ni za koga jer ne gledam fudbal. Ali to je okej. Ali oko ovih suštinskih stvari, znači, koji se hrišćanin ne bi složio sa tezom da Bog deluje, da Bog tvori čudesa, kako kažu psalmi da vidimo. Znači, to je u vlasti. E sad, medijum preko kog će onda deluje? Bog je slobodan. Bog može da deluje preko bilo. Šta Ilija radi? Ilija onu žrtvu preliva vodom. Znači, da pokaže da čak ni voda nešto kad se nakvasi ne može se spaliti. Znači, on nije mogao da učini neki mađioničarski trik i da spali, da bi zadivio ove vračeve, Valove, da. sveštenike, valove. Nije mogao da, jer oni su videli da je on vodom. Nema tog trika koji može nešto vodom nakvašeno da spali. Voda gasi plame. E i tako nakvašeno biva spaljeno, jer ogenj Boži, Bog deluje. Tako da i kroz mošti Bog može da deluje. Samo se ne sme to nikako zaboraviti. Strašno je što ljudi često slave sveca nekog, njegove mošti, na mesto Boga. To je opet antihristovsko delo. Znači, mora Bog da se proslavi. Imaju pravoslavni, pevaju, divan je Bog u svetima svojim. Jer ta svet, izvor svetosti, izvor života, izvor sile, izvor isceljenja, svakoga je Bog. I on može da deluje preko bilo koga. On bira, on je izabrao, nije književnik. Prirodno je bilo da neke učene ljude izabere i da oni propovedaju reč Božju. Kad dolazi učenik? Dolazi kasnije Pavle, pa dolazi kasnije Luka. A pre toga to su polupismeni ribari, pa kogod je malo pogledao poslanice apostola Petra, vidio je kako to je siromašan grčki jezik. On je onako, on je kao naš prosečan čovek koji natuca engleski pa ode u inostranstvo i pokušava uz kapućino da se sporazume. E tako je i on, ono malo što je znao grčkog, pokušavao da sada blagovesti, da navesti spasenje, da propoveda evanđelje. Tako da, Bog je njega odabrao, ne u kog ribara. I mnogi drugi, mi se čuli kako, koga bira isto, bira Rut Moavku, znači A neko to je ko jako nije iz interesantno. izraelskog izbranog naroda. Mi kad vidimo tri žene koje se spominju u rodoslovu Hristovom, u Matejevom evanđelju, nijedna nije iz izraelskog naroda. Da li je to slučajno? Nije slučajno. Bog pokaže da ni oni, drugi narodi, nisu odbačeni i da oni saučestvuju u domostroju spasenja. Da, duh diše I gdje hoće, mnogo takvih znači primera ima. Molim? nije, duh diše gdje hoće, nije naše da mi Pa, kažemo može apsolutno. Bog da djeluje u ovoj crkvi, u onoj crkvi može da djeluje, da radi preko ovoga čovjeka, preko ovoga ne može, znači Božja je volja, ovo što smo spominjali, Božja je svemoć. I ako kaže čovjeku da dan ti, na primjer, vlast, ali dovde ćeš i dalje nećeš. I kao iz onoga filma, dalje nećeš moći, kad onaj se popriči, dalje nećeš moći. Tako i Bog isto govori i vladarima i tamo psalmista isto opisuje more, znači kako je Bog dao, na primjer, isto stvorio svijet, ali Bog je gospodar nad svim tim stvarima. Tako da, eto, u kontekstu te teme to je jako interesantno isto spomenuti da mi nismo vlasnici ni na koji način određivanja preko koga Bog može da djeluje ili da ne djeluje. Pa evo sama Ruta Moavka, ovo je jako interesantno što si spomenuo, Ruta Moavka, znači koja je iz paganskog naroda, koja je bila za Jevreje nečista. Ona je ta koja je zapravo u lozi Isusa Hrista, Ruta Moavka. Znači kasnije dolazi i David i Isus Hristos se naziva sinom Davidovim, je li tako? Tako da eto, u kontekstu Tačno.
Da, u kontekstu toga je to zaista, zaista interesantno, evo. I Miljane, ako mogu samo dodati, dakle, kao da se dobije utisak da ako je Bog jednom delovao na neki način, onda to opravdava sva naredna delovanja narednih milenijuma. Znači, ako je jednom preko kostiju nekog čoveka izlečio nekog, da li to znači da će uvek tako raditi na taj način? Znači, to je lepo naglasio Stefan i ti isto, da Bog radi kako on hoće. Znači, ako on neće više da radi tako, pošto promenilo se okolnosti, to su bili pagani ljudi koji su obožavali mrtve i tako dalje, i onda njima je imalo smisla da im priđe na način koji je njima poznat. Tako da, ali jako je zanimljivo da se pozivaju ljudi na stari zavet, a kada se o nekim drugim temama priča, onda stari zavet je, jel tako, ukinut. E sad, pitanje za Stefana, ako može da objasni vezano za Samsona, pošto nalazimo sličnu situaciju, da njegova kosa kao da ona određuje da li on jak ili nije jak. Naprimer, znamo kada je izgubio kosu kad je bila odsečana, onda je izgubio snagu, međutim u Sudijama 16.22 kaže tekst kosa na glavi njegove poče rasti kao što je bila kad ga obrijaše. Znači u tamnici kad je bio i tako dalje. I onda on ne piše tekst da dobije tad snagu, ali znamo kasnije da kada se pomolio Bogu da je dobio snagu. E sad, znači pitanje je da li ipak mi možemo biti vezani za neke predmete, za neke stvari, kao što je kosa, kao neke tako druge stvari. Koji je tvoj odgovor, Stefan? Ovako, prvo da kažem vezano za ovaj prvi deo tvoje odlične opaske, znači, Bog ne deluje uvek i to ovi koji idu hodočaste na ta mesta gde se nalaze čudotvorne mošti, mogu i sami da vide. Neko biva isceljen, neko ne biva. Znači, ne svi. Jer one da su same od sebe čudotvorne, svi bi bili isceljeni, kogod se dotakne. E, ne biva tako. Neko, znači, Bog diše gde hoće. On sam, duh I gleda Boži deluje. na ljudsko srce, ne na spoljašnjost. Tako je. Drugo, što se tiče ovog pitanja za Samsona. Prvo, ko je Samson bio? Samson je bio sudija u Izraelu. U jednom teškom trenutku dolazi, napadaju Filisteji sa svih strana i tako dalje, i dolazi taj čovek koji je od rođenja bio Nazorej. A Nazorej je neka vrsta nije monaštva, to nije dobar izraz, ali posvećenik. Nazore je posvećen Bogu. I on je imao neke zavete, zato sam se prvo monaštvo setio, kao što u monaštvu postoje zaveti, tako je postojao ovde, koji su to zaveti? Nije smeo da šiša kosu. To je prvo. Nije smeo da pije vino, niti kakvo silovito piće, žestinu. Za pivo ne znam. Šalim se. Nije, znači, to su i sada ti zaveti, oni su bili vremenski ograničeni. Kod nekoga moglo da bude mesec dana, moglo bi godinu dana, 10 godina doživotno. Nekoliko biblijskih likova su bili Nazorej. Jedan je bio Samson, drugi je bio prorok Samuilov, treći je bio Jovan Krstitelj. Onu proročicu Anu nije sigurno. Znači, on je bio posvećen Bogu. Zavete koje u njegovo ime dala njegova majka i kojih on mora da se pridržava, su ti zaveti su jemac saveza sa Bogom. I onog trenutka kad on postupi drugčije, okusi od vina ili silovita pića ili ošiša kosu, on je prekinuo zavet sa Bogom. I Bog više nije u obavezi da, jer Bog se drži dogovora. Za razliku od ljudi, Bog se drži dogovora. I to je fascinantna pojava. Sam sebe Bog neograničeni Bog sebe ograniči da ispoštuje dogovor. Samson je imao dar od Boga, jer darovi su različiti. Darovi duha su, to je ogroman spektar darova, on je imao neverovatnu snagu. Ali šta to znači? To treba pogledati u širem kontekstu. Snaga za ratnika je pitanje života i smrti. Znači, snažan ratnik je dobar vojskovođa. Je neko ko je jemac pobede. Znači, u jednom ratničkom društvu, u jednom okruženju koje je opterećeno ratom sa svake strane, snaga fizička je vrlo bitna.
Odakle toliki strah od Golijata? Pa zbog njegove fizičke veličine i snage. Tako je Samson imao tu nadprirodnu snagu, da je mogao ne znam koliko njih da pobije magarećim, sasušenim čeljustima. Mislim da je Ali, 1000 ili tako nešto. Mada reč elef označava i grupu i tako da je veliki broj. Naravno, ne treba ulaziti to da li su brojevi baš onakvi kakvi su, mislim, to da pitanje sad je on brojeva. uzao da broji 1000 tačno kao. Da, ali Jeste, dobro. sigurno da nije, ali to je nebitno. 1000, kad se kaže, kao što kažemo i danas, 1000 ljudi bilo, da je 1000, ko to zna, nego ogroman broj. Ali, onog trenutka kad dolazi do odsecanja kose, prekinut je zavet sa Bogom i on gubi snagu. Ali kad dolazi? Dolazi na nagovor i po uputstvu Dalile. Prvo, koji je imun na žensku lepotu? Jedna prelepa žena koja mu je uzela srce, ali ona je u njegovom srcu došla na mesto Boga. I on u početku pokušava da joj odoli. I onda daje joj lažne odgovore odakle njegova snaga. Da, ne kaže baš iz zaveta sa Bogom. Jeste, ona je bila takva aspita da kažemo, a Samson namjerno zna da ona hoće da ga izda i on je popušta. Izvini Stefane što ste prekinuo, ali ovo je jako interesantno što si spomenuo taj detalj, što uporno Samson njoj kaže nešto pogrešno i sad odjednom vidi Filistejga napadaju, on se odbrani drugi put i svaki put on njoj kaže: čuš, ti tražiš od mene da ti kažem gdje meni leži snaga, ti me svaki put izdavaš. I na kraju čovjek opet je kaže, jeste. Kako? A to je to bezumlje kojem si ti isto pričao na početku. On je otišao u bezumlje totalno, radi žene. Ja moram da se ne složim sa tobom. Ti kažeš ona je bila aspida. Nije ona bila aspida, nego on bio som. Ti problem je što on bio som. Ovo je nije bilo do dobro. Nje, nego do njega. Ima i toga. Jer nije ona imala zavet sa Bogom. I nije ona odstupila od zaveta sa Bogom. Nego on. To je kao Adam koji kaže žena me nagovori. Čoče, tebi sam rekao. Nisam rekao Evi, nego sam tebi rekao. A ti si poslušao Evu. E kao što Adam Evu stavlja na mesto Bog i svoj odnos, jer mi smo čitavo ljudsko postojanje je vezan, sastoji se iz raznih egzistencijalnih veza koje život znače. Znači, to su odnosi. Imamo roditelja spram kojih smo deca, imamo braću i sestre spram kojim smo mi braća konkretno, imamo ženu spram koje smo muž, imamo prijatelja spram kojih smo prijatelji i to sve čini naš identitet. E sada uvek je jedan egzistencijalni odnos dominantan i to imamo u književnosti. Znači, za Anu Karenjinu odnos sa ljubavnikom je bio dominantan egzistencijalni odnos. I kad je ona čak umislila, nije ni realno sagledala situaciju da je on napustio, ona je rekla više nema smisla živeti jer taj odnos je za mene bio glavni. Okončat ću svoj život, ubijam se. E tako i ovde. Dogod je odnos Adamov sa Bogom bio na prvom mestu, pa tek na drugom sa Evom, nije došlo do pada. Tako isto sa Samsonom. Znači, on odoleva, ali u jednom trenutku, pred ucenom te prelepe žene, ja volim da kažem te su žene jednim imenom da ih zovem Jezavelja, jer Jezavelja, Ahabova žena, je bila lepotica, jedna tamnoputa, koja je njemu potpuno i srce i razum orobila. Tako je ova Dalila Samsonu. I onda Samson, kad je ucenjen, priteren uz zid, da nema više izbora, kaže, odoh, napuštam te, ti mene ne voliš. Dokaži me da mi voliš. Dokaži mi da sam ti bitna. Reci mi istinu, hoću da znam. A on ali on se dvomi i video je, kušao, još dok ga razum nije napustio, on je odolevao. E onda i protiv toga, znači kad imao iskustveno da mu ona nije toliko pouzdan saveznik, prijatelj, saborac, sapatnik, satrudnik u životu, on kaže, ma ipak si mi ti bitnija od Boga i otkriva je. I on prekida savez i gubi snagu. I biva oslepljen i mučen i zlostavljan. Nije samo oslepljen, namučili. Kad izgubio ali snagu, kad, kaže, ona ga je prva savladala. Kad izgubio snagu, kaže, prva ga ona savlada.
Da, ona ga savladala još dok je imao snagu. Da. Šta se sad dešava? Bog je onaj koji želi da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine. Rekli smo 1. Timoteju 2.4. Bog i tad kaže, nisi napušten, jer on vapi Bogu. Kao što prorok Jona u utrobi velike ribe, vapi Bogu da ga izbavi. Jer dotako je bezdan, kraj je, na ivici je da izgubi život. Tako i Samson vapi Bogu da mu da snagu, posljednji put, da ga na taj način proslavi, da pokaže da je posljednja Božja reč. Tad on viče saglasno onom šema Izrael, gospodar je Bog, da pokaže neprijateljima da je njegov Bog taj koji tvori čudesa i Bog kaže da neću to ostaviti. Evo sad ću obnavljan zavet i ta kosa koja mu se ponovo javlja kao da je na novo rođen, sad to možda se povezuje sa na novim rođenjima, nećemo to dolazimo, on mu daje, vraća mu snagu na taj trenutak da on poruši te stubove koji su bili noseći i pobije silne i pokaže da je ipak gospodar Bog. Znači, Bog ni tad ne ostavlja, jer pokajanog čoveka Bog nikad ne ostavlja. Ono komu zavapi, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. I to je zaista tako. Jača je molitva i ako nam se više zajedno obrati, jer te dvoje ili troje sabrano ime moje, onda sam ja s njima, ali i sam čovek ako zavapi Bog. I to znamo, mi verujući to je lako, koliko smo puta bili u bezizlaznoj situaciji, kad nema ni nade, ni pomoći s bilo koje strane. I ako smo se Bogu iskreno, od srca onako, svojim rečima, jednostavno, ne čitanje molitve, mi često više čitamo molitve nego što se molimo. A ovde svojim rečima iz srca zavapili Bogu, Bog nas nije ostavio bez odgovora. Kao što je Samsonu odgovorio na molitve, kao što je Joni odgovori na molitve i mnogim drugim, tako i nama Bog odgovara. To je opomena, pouka za sva pokolenja, da zavapimo Bogu i Bog, i koliko god puta mi raskinemo zavet sa Bogom, Bog će taj zavet obnoviti. Obnovit će kroz sina svoga koga je dao da nevinom krvlju svojom spere grehe sveta. Ni jedan greh, ni jedan prestup, ni jedno nedelo ljudsko se neće naći na strani nekih neoproštenih grehova. Kaže, ne može se taj greh oprostiti. Koji jedini greh koji se neće oprostiti, kaže Hristos, je hulana Duha Svetoga. A šta je hulana Duha Svetoga? Kad se kontekst uzme, vidi se da je to istrajavanje u zlu. Znači, to je istrajavanje u nepokajanosti. Znači, grešim i istrajavam i nema te sile koja može da me urazumi. Jer to ne može da se oprosti, jer Bog neće da ukine nam slobodu, jer onda ne bismo bili ljudi, nego beslovesna bića. Tako da, to je opomena i Bog će uvek, on ga je obnovio, on je zavet sa celim Izraelom koji je pao, obnovio kroz Isusa Hrista i mi na novorođeni u Hristu imamo tu nadu i taj savez, večni savez sa Bogom i čekamo Boga da ponovo dođe, da spasenje bude potpuno, da carstvo Bože zavlada, da ono stanje koje je bilo početno i od kog se kretalo, da ponovo bude vaspostavljeno. Da, odlično. Tako da, eto, toliko o Samsonu u Somu. Odlično, odlično. I Miljane, izvini, ako mogu da dodam, čini mi se neki dan sad nešto slušao o Samsonu i kao da njegovo ime označava Boga Šemeša, Boga Sunca. Tako da i samo ime je nekako negativno i svrstan je među posljednjim sudijama, kao da nije baš neki dobar primjer. Ali eto i on, što kaže Stefan, ima i za njega nade, ima i za druge ljude koji slušaju i za sve nas. Da, i čak kaže, mislim, njegova je uloga bila da bude sudija u Izraelju i da inače oslobodi Izrael od neprijatelja, okupatora, i kaže u tom momentu da ih je pobio više nego za svojega života. Dakle, oni su se iskupili na džir, znači da prave feštu, tamo neki je bio praznik, ovaj, da obožavaju vale i tako dalje, i onda je veliki broj Filisteja tu došao. I oni kažu, daj da vidite onoga
Samsona što nas je tuko ubio dok je bio slobodan, dok je imao snage, dovedite ga vamo da igra malo, da mu se rugamo. I onda je on rekao, on je tražio, Bože, daj da ih ja pobijem i da ja ostanem živ. Nego daj samo da se osvetim i da poznaju da si ti Bog. Dakle, to je bila velika sramota. Iskopali su mu oči i onda su ga poslali da kao ono magare ide u krug i da vrti i da melje, ne znam, žito ili šta je već u tom momentu. Tako da na kraju se ipak Bog proslavio kroz taj čin. Nemanja, si ti htio nešto pa da idemo na Da, sljedeću? samo umjesto vala bio je Dagon, a jako Dagon, da. zanimljivo isto za taj izraz melje. Ima taj izraz kada Jov kaže, ako sam nešto pogriješio i tuđu ženu gledao ili tako nešto, neka drugome moja žena melje. Kao da je neki eufemizam za možda neke odnose i tako dalje. Tako da ko zna šta su radili sa Samsonom dok je mleo. Tako da, druga debata, ajmo dalje sa pitanjima. Jasno, da, to bi moglo biti neka posebna tema. Idemo dalje. Dakle, možemo sada da se dotaknemo nekih mjesta u Bibliji za koja bi možda mogli da kažemo da su teška mjesta u Bibliji, zato što Biblija je velika knjiga. Dakle, tu ima zbirka od koliko? Preko 40-ak knjiga i ukupno sad konkretno ovaj moj format ima oko 1250 strana. Ili 280, nije bitno. E sada mi često puta možemo neke stihove da izvučemo iz konteksta i onda da razgovaramo o njima bez da sagledamo cjelokupnu sliku šta se govori u Starom i Novom Zavetu. Konkretno, kaže stih u Evanđelju po Jovanu i to je 20. glava, 23. stih. I ođe šta kaže? Ovo je, na primjer, obraćanje. Ja mislim Isus da se obraća apostolima i kaže ovako: kojima oprostite grijehe, oprostit će im se. I kojima zadržite, zadržat će se. Samo evo ovaj stih da protumačimo. Stefane, ti možeš slobodno da proširiš priču ako je potreban kontekst čitave 20. glave, kako god, nije bitno, ali evo to je taj stih ključan gdje Isus njima kaže: kojima oprostite grijehe, oprostit će im se, kojima zadržite, zadržat će se. Ima još nešto slično kada govori ono koji ne prime ovu riječ, vi kad izađete samo tresete prašinu s vaših nogu i idete dalje. Dakle, da li bi mogli da kažemo da sveštenici, ljudi, eto ovo sad se Isus obraća apostolu pa i tim apostolskim nasljednicima i tako dalje, da li oni imaju moć da opraštaju grijehe ili samo Bog? Ti si prije spomenuo i Martina Lutera, on kad je zakucao onih 95 teza na vratima crkve, između ostalog je nešto konkretno se i dotakao toga ko ima moć da oprašta grijeh, jer znamo da u katoličkoj crkvi u tom periodu si mogao da dođeš da platiš za neki učinjeni grijeh i da te sveštenik odriješi tog grijeha i ti možeš da nastaviš dalje da radiš i kako hoćeš. Ovaj onda opet platiš ako učiniš neki sličan grijeh. Dakle, Stefane, evo, konkretno da iskomentarišemo ovu temu. Ko je vlasten da oprašta grijeh? A brat Nemanja lepo rekao, govoreći za stari zavet, a to možda se kaže za celo sveto pismo. Mi često uzimamo šta nam se dopada. Vrlo smo kreativni, mi otvorimo sveto pismo, ovo mi se dopada, to može, ovo mi se ne dopada, to ne može. Ovde su pogrešili. Nije baš, jeste celo pismo od Boga dan, od Boga nadahnuto, ali ima nekih delova koje su manje bitne. Evo, ovo ću preskočiti. Ovo se mene dotiče, nije povoljno po mene, to ću prećutati u najboljem slučaju. A ovo što mi se dopada, to ću zadržati. E sada, crkve, jedan od razloga zašto se crkve svađaju između sebe, odnosno ljudi mučeni, jeste taj što mi umislimo da imamo monopol nad spasenjem. Sve je spasenje kroz Isusa Hrista, od Boga dano. Znači, Bog je taj koji spasava. Ne spasavamo mi. Vlast je Božija vlast života i smrti. Vlast je Božija vlast opraštanja greha.
samo Bog može, ni jedna crkva, ni jedna crkvena struktura, ni jedan sveštenik. Sveštenik koji kaže, ja opraštam greh, a može da citira bilo šta iz Svetog pisma, taj je antihrist. On je sebe stavio na mesto Hrista. I treba ga popljuvati. Ne treba kamenicama zasuti, prevazišli smo taj stepen kažnjavanja, ali popljuvati slobodno. Znači, samo je Hristos mogao da uzme grehe sveta na sebe i svojom nevinom krvlju, prolivenom krsno-vaskrsnom žrtvom, da spere grehe sveta. Samo Hristos. Nikako neki čovek drugi, koji nije Bogu čovek, nikako neki sveštenik. U kontekstu toga da se prisetim jedne priče o Martinu Luteru koju sam ja pročitao u Biblije i savremeni čovek od vrsnog teologa Johannesa Hansa Heinza, koji je objasnio jedan san, čini mi se bio san Martina Lutera, gde mu se javlja đavo i pokazuje mu listu njegovih greha. I jesu to svi gresi, oni sad razgovaraju, kaže nisu, ima još, đavo kaže Luteru, pa doda neke. Pa nisu, ima još, i to se ponavlja nekoliko puta, i na kraju Luter pita, je li to sve? Pa kaže, to je sve, nemaš više greha. I kaže, ima još nešto si propustio da zapišeš. I onda crvenim mastilom ispisuje nevino prolivena krv Isusa Hrista spira sve grehe sveta. I đavo sa tije spiskom iščezao. Vrlo lepa je poučna priča. Znači, grehe oprašta Bog. Samo Bog. Ovaj moment i taj drugi moment gde oni sa nogu svojih prah očiste, i tad blagodat odlazi s tog mesta, je zloupotrebljeno strane sveštenstava raznih pravoslavnih crkava. Ovde je kontekst slanja učenika, jer ako krenemo od 21. stiha te 20. glave Jovanovog evanđelja, kaže, Isus im ponovo reče, mir vam, kao što je mene poslao otac, tako ja šaljem vas. Rekavši ovo, dunuo je i rekao im, primite duha svetoga. Kome oprostite grehe, opraštaju mu se, a kome ne oprostite grehe, tome se ne opraštaju. Znači, to primanje duha svetoga, taj duh sveti kog on daje njima, je znak davanja sile, odnosno znak da on će delovati. Znači, on će delovati, nećete vi delovati, nego duh. Ne bojite se onaj dan šta ćete govoriti, napadat će vas javno, pljuvat će vas, kamenovat će vas, izvodit će vas pred sudove. Ne brinete se u taj dan šta ćete govoriti, jer će duh govoriti umjesto vas. Znači, pouzdajte se u duha svetoga koje vam daje. Ne bojte se, on će delovati i oprostiti greh. Ja sam vas izabrao kao svoje svedoke. To im kaže Gospod, ja ovo sad parafraziram. Ja sam vas izabrao za svoje svedoke da pokažete da sam došao, da sam stradao, da sam vas naučio evanđelju. I sada idite, širite to evanđelje dalje, učite druge, ali učite ih da će im Bog i njima oprostiti, kao što sam vama i vama sam grehe oprostio. Tako ću oprostiti njima grehe, duhom svojim svetim. Onima koji prime evanđelje, koji prime vaše svedočanstvo, suština je u tome da poruku evanđelja, radosne vesti, ljudi prime. I da se pokaju, po reči Jovana Krstitelja, pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. To je jedan vrlo nepopularan deo Novog Zaveta. Znači, to kad treba da se pokajemo. Pokajte se, promenite svoj odnos prema Bogu i prema svetu. Recite da Bogu i Bog će vam sve grehe oprostiti. Bog oprašta grehe, ne ljudi. Isto kad ih šalje i kaže, sperite taj prah sa nogu svojih, otresite ga. To je jedna simbolična slika da oni
u toj kući nisu bili prihvaćeni, odnosno da reč evanđelja nije bila prihvaćena, da ti ljudi nisu pokazali spremnost, volju, želju da se pokaju, nisu rekli da Bogu i samim tim su lišili sebe blagodati Duha Svetoga koja deluje tako što oprašta grehe i tako što izbavlja čoveka, spasava ga. Znači u tom kontekstu treba razumeti. U kontekstu prihvatanja, odnosno ne prihvatanja, oni koji ne prihvate reč apostola nisu prihvatili evanđelje. Zašto drugi put kad Hristos dođe u sili i slavi, bit će okružen dvanaestoricom? Da zasvedoče da je to onaj. Mi smo svojim očima gledali, svojim ušima slušali, svojim rukama ga doticali, s njim boravili. To je on. To nije neki drugi lažni mesije, jer će mnoge lažne mesije doći u ime svoje i govoreći da sam ja. Zato su oni bitni. Ko prihvati reč njihovu kao reč Hristovu, jer oni nam svedoče reč. Oni su zapisali to kad su videli da umiru. Hajde da zapišem ovo, da ostane kanon, da ostane mera, da ostane obrazac po kome ćete vi vidjeti gde je zajemčeno i kako spasenje. Tako, u tom kontekstu treba razumeti ove stihove, a ne da njima Bog dao vlast takvu da sada ja, zato što sam ruku položio, neko stavio ruku na mene i ja imam tu direktnu liniju. Sve dok nema naslednika, sve dok je samo onaj koji je svojim čulima nešto opazio. Znači, apostoli su samo oni koji su apostoli. Nema naslednika apostola, to je. E, mi možemo da budemo sledbenici apostola, to je drugo. Naslednik je sledbenik, odnosno da prihvatimo evanđelje Isusa Hrista koje su nam oni navestili. I time dajemo prostor Bogu da deluje, predajemo sebe Bogu i On nam oprašta grehe, a ne sveštenstvo. Znači, sveštenstvo ne može da oprašta grehe. Ni jedne crkve, niko na zemlji nema tu ovlast, jer niko nije na mesto Boga. Bog nema svog namesnika na zemlji. Kako se buni Bog? Bog deluje kroz neke ljude, to ne znači da treba sveštenstvo ukinuti. Jer Bog deluje i Samuilo je sveštenik. Ali kad traže daj nam cara, kao što drugi narodi imaju, nisi nam dovoljan, to znači to, on se buni, kaže on je od tebe odstupiša. Znači, Bog nikog ne može da stavi na svoje mesto, ne stavlja ga. Jedini čovek koji je, to je Bogo čovek Hristos, jer on je i Bog i čovek, savršen Bog i savršen. A od ljudi, ovi koji nisu Bogo čovek Hristos, niko nije na mesto Božije. I niko nema vlast da oprašta i niko nema vlast da spase, jer kaže ne možete bezumnići, ne možete jednu dlaku na glavi da promenite, da postane sedelce. A mi to umislimo, ma mi možemo, mi mogu šta hoću. Imam toliko blaga, žitnice su pune, imam jela i piće, i sad ću da legnem, da plandujem, kad sazidam žitnice, da to smestim, jer napada ova loša klima, vetar, kiša, sneg, grad, pa da ja to zaštitim, i onda kad zaštitim, reći ću duši svojoj, jedi, pi, veseli se, jer imaš mnogo blaga za mnogo godina. Javlja mu sađe gospodin i kaže, bezumniče, još noćas ću tražiti dušu tvoju. Evo sad je kraj tvoj. Sve si lepo osmislio, ali je kraj. Zezno. Nisam nikad doživio tako stihove kao kad ti to naglasiš, to mi se mnogo sviđa. E, samo jedno pitanje u tom kontekstu da ti produži nadalje priču. Dakle, da li je problem da nazivamo nekoga ocem? Jer Isus kaže, nikoga ne zovete ocem, a onda kažu, e pa čekaj, onda Pavel imao neke duhovne sinove, duhovnu decu, da kažemo. Tako da on kaže u 23. poglavlju, Isus, da nikoga ne zovemo rabi, nikoga ne zovemo ocem i nikoga ne zovemo učiteljem, jer je jedan učitelj Hristos. Ali s druge strane, znamo da su neki nazvani učitelji. Znači, kako razumeti te prividne kontradikcije? Da, u kojem kontekstu to govori? I mene to pitanje vrlo muči, jer ako hoćemo doslovno da se držimo i bukvalno, ovo što, na primjer, u pravoslavnoj i rimokatoličkoj crkvi mi naše sveštenstvo zovemo očem, to je ne biblijski, to je neprihvatljivo, jer tamo kaže,
Ali imam onda problem praktične prirode što našeg biološkog oca isto zove moč. Ili tata, sve jedno je. Znači nije to baš tako crno-belo. Nego stvar je da ne stavimo nikog, kažem, ko je gospodar sveta, ko je na prvom mestu, ko je jemac spasenja, ko je tvorac, ko je onaj, znači kao onaj bezumni Samson koji stavlja Dalilu na mesto Boga. Ne, ni naš biološki otac, ni naša biološka majka, kaže koji ljubi oca ili mater većma nego mene, nije mene dostojan. Ni naš duhovni roditelj, naš kum, onaj koji nas je krstio, koji nam je navestio evanđelje, koji nas je uveo u nanovo rođenje, ne sme da stane na mesto Boga. I zato tu, to je simbol jedan da se naglasi, da se ne zaboravi ni u kom trenutku da je Bog na prvom mestu. Da je On otac otaca, da je On tvorac, da je On taj koji nas izbavlja i spasava. Da robovanje grehu, smrti i satani prestaje da postoji. On nas, kao što je Izrael izveo iz egipatskog ropstva, nanovo izvodi iz tog ropstva svojom krsno-vaskrsnom žrtvom. Da je on uzeo žalac smrti i da darovao nam život i spasenje. I to je više simbolična slika da se, kad se kaže otac, to je onaj pokrovitelj, to je onaj koji je glavni, jer to je jedno patrijarhalno društvo, da imamo pater familias, onaj koji je upravo, on se pita za sve, on nema ništa, nema demokratije. Znači to da ti sad svaka vaška obaška, to nema. Tamo šta otac kaže, to je tako. On nije u pravu, ti kažeš nisi u pravu, dobiješ po nosu. Ne može. Znači, e ovde je Bog, znači Božija reč je na prvom mestu. Božije evanđelje je ono što slušamo. E onda ovi manji očevi. Jer je tu ima neka hijerarhija, pa sad da ćemo duhovnom ili biološkom ili nekom dati. Jer prirodno i normalno, nemamo mi lažemo sebe, sve gledam isto. Gde sve gledaš isto? Pa mi prvi napravimo selekciju lako, ovog volimo, on je super, ovog ne volimo, nek crkne. Tako da... Jako istina. Ajde da budemo licemri pa kažemo, ma ne, ja sve volim. Ja ne sve volim, ja bi bio Bog. Nije, ja bi voleo, stvarno bi voleo da volim sve. Ne volim. Mislim, neke ne volimo da vidimo. To je činjenica. Mislim, to je greh, ispovedajte se jednim drugima, treba reći. To je istina. Ali ovde, znači da nam na prvom mestu, šta nam je primarno? Primarno nam je odnos sa Ocem Nebeskim. On je naš glavni učitelj. I sva nauka koju čujemo, ma koliko neko bio duhovan, ma koliko neko bio učen, ma koliko neko bio slatkorečiv, ne sme da nam bude prihvatljiva ako nije u saglasju sa rečju gospodnjom koja je u kanonu Svetoga pisma. Ako nije u saglasju sa tim, od đavola, jer sve što nije od Boga, od đavola je. Znači, i to je da suština ti. Da, da li je fair reći kada posmatramo taj kontekst, ipak on govori apostolima, a oni su gledali ko će biti veći između njih, i onda on kaže njima, nemojte se između vas da neko podigne se kao i da kaže ja sam otac, ja sam učitelj, a vi ostali ste ispod mene. Nego hoće Isus da kaže, ne, vi ste svi učenici i samo jedan otac, samo jedan učitelj. Tako da ovaj, možda u kontekstu apostola i njihove te zajednice. Tačno, tačno. Pravljenja te hijerarhije gde će opet neko da stane na mesto Boga. Jer sve te hijerarhije i stavljanje sebe iznad drugih, je zapravo stavljanje sebe na mesto Boga. Jer gospodar je Bog, jedini gospodar. Niko pod nebom nije gospodar osim Boga. Ni na nebu, ni pod nebom. Niko. Samo je Bog gospodar. A sad ko je već? Čija je reč? Ničija reč. Samo Božija reč. Znači, u to apsolutno. To se on buni. On uvek reaguje. Kad vidi koliko smo glupi, kaže daj ljudi, opasujte da se vratite, se pameti šta vam je. Ja ne znam šta je s vama. Šta ste vi umislili? Ja sam, a zamislite vi koga to, bez nekoliko to, da tu sa njima Bogo čovjek Hristo, Bog s njima boravi. A oni prave hijerarhiju. Ljudi dosta normalni, ja sam s vama, a vi mislite da se vi nešto pitate. Da.
Uzdajte se u mene. Petar dok veruje na reč Hristovu, ajde hodi i ti možeš po vodi da hodiš. On ide lepo. Ja čim sam malo pobojao, odnosno pomislio, pa ja nemam tu vlast, nisam ja toliko silan da mogu da hodam po vodi kao po suhu, počinje da propada. Jer je izgubio tu zajednicu, odnosno uzdao se u svoje moći. Svaki strah, jer ljubav izgoni strah, ali Božja ljubav, čista, neukaljena nikakvim strastima, nije to ono, vidim Jezavelju u crnooku, tamno pa se putu lepoticu, pa se zaljubim. Ne, nego je to, samo ta ljubav i ta sila Božja je nešto što deluje, a ne mi. Evo, Stefan, ti si spomenuo da nas Bog često kroz cijelo sveto pismo poziva da se pouzdamo u njega. Međutim, često ljudi pribjegavaju nekim različitim opcijama, ne mogu to nazvati nikakvim magijskim djelovanjem ili bilo čime, niti vrađbinama, ni na koji način, nego više kao nekim postupcima, mističnim možda postupcima, za koje i oni koji ih čine sami nemaju objašnjenje za to, ali misle ako na taj način nešto učine, moći će da se zaštite od nekih zlih sila. Pa da li onda tako amajlije, na primjer, različite ili fetiši? Fetiši ne moraju samo da budu seksualni. Kad govorimo o fetišima, imamo religijske fetiše koji mogu da budu različite figurice ili... Ne znam, u bilo kojem pogledu to možemo da sagledamo, da li oni imaju moć da zaštite čovjeka od nekih zlih sila ili loših stvari. Ja evo u kontekstu isto ovog pitanja mogu da spomenem nešto interesantno. Prije neki dan otišao sam u jedan butik da kupim patike i sad gledam, odlučujem se između ovog modela. Odabrao sam ovaj, ali kad je donijela drugu ovaj patiku, lijevu kad je donijela, ja vidim boja nešto, a ova je crna što je donijela, a ova što sam ja gledao na izlog kao tamna zelena. Ona je kao crna, ali vuče na tamnu zelenu. I sad ona nešto četkom ovako briše, miče, vidi i ona nešto su... Ja, ovaj kaže, razlikuje se u odnosu na ove, ovo je svako probao. Ja isto vidim boja nešto sumnjiva, ali govorim ono kao, meni se sviđale patike, ma govorim, što ima veze, češ, daj ti, pakujmo, češ. I kaže ona se smije, kaže, ono, pa jer, što ima veze, što su različite boje. I kaže ona, haha, ono, smije si, govori, pa to, ovo ti je sigurno, jeli, protiv uroka. I jako, pa ne borim se ja na taj način protiv uroka, i ono, smije se. Tako da, evo, ljudi često misle, na primjer, aha, obuću različite boje čarapa, stavit ću crveni končić oko ruke da me neko ne urekne, ili ne znam, bijela magija, crna magija, neko te ureko, neko ovo, neko ono, daj da skinemo to. Dakle, to su neki postupci kako ljudi pokušavaju da se bore, i to imamo u različitim religijama, ne samo u hrišćanstvu, u različitim vjerama. Dakle, da li to može da zaštiti istinski čovjeka od zla ili od nečega što će neprijatelj da mu učini? Bio Sotona ili bio čovjek, kako god. Pa to je jedan paradoks. Zato što se mi, umjesto da se verujemo u Boga, uzdamo u pomoć, mi na mjesto vere stavljamo nedostatak vere, naše bezverje. I onog trenutka, rekli smo malo pre, kada u sebe se uzda, odnosno ne veruje više riječi Hristove u potpunosti, jer ga je vetar pokolebao. Taj vetar ga je zastrašio apostola Petra, on počinje da tone. I tako ovdje čovjek uzme i sada, umjesto verom da se štiti, pouzdanjem u Boga, Bog je naša zaštitna, znači, pesma je moja i slava Gospod i bit će meni na spasenju. Ne. Čovjek kaže, sad ću ja to, jer moja baba je mene učila kako je, ne mora baba, uvijek ima i deda. I stalno baba, ali i deda nisu bolje. Sad ću ja to da stavim ovu amajlicu, ovo da ponesem. Onda iz neznanja mi imamo morbidne običaje. Morbidne, paganski, ne samo paganski, nego morbidne. Običaje da kad neko negde krene, prolije se za njim voda. I narodsko tumačenje tog običaja, ovako simpatično, jeste da to ide kao voda. Ko što voda teče, da to tako teče i taj posao koji je započeo put. Ali zapravo,
istorijsko-antropološkom analizom se došlo do podataka da je to bio običaj u vreme ono kad su svoje pretke i pokojnike sahranjivali pod kućni prag. I kad neko krene iz kuće na neki put, ovi poliju vodom da napoje duše pokojnika, da pokojnici ne bi napakostili. Sad će moja pokojna baba meni da napakosti. Znam sigurno da neće. Takvih mnogo običaja ima i mi se uznamo, sad ću ja imam, ja ma, opet ne treba nam Bog. Šta će, Bog je tu, on često vrlo komplikuje život. Znači, jer mi kad Boga ubacimo u jednačinu, moramo da se svoje ludosti i gluposti odreknemo. A to je neprijatno. Jer to znači da prethodno priznamo da smo ludi i glupi i onda nema veze, ne treba nam on u jednačini, sad ćemo mi sami da se zaštitimo. Kako ćemo mi sami da se zaštitimo? Pa raznim amajlijama, raznim, pa ostavit ćemo groblja. Jo, nemojte, samo da ne otvaramo tu temu. Jer danas je drugi dan put, nedelji. Drugi put, da. Drugi put ćemo zato što će da me boli glava ceo dan kad se prisetim. Ja kad se setim pirova tih na sahranama, meni muka bude. Ali kad se setim raznih ostavljanja čaša, stave čašu, ljudi stavljaju čašu na prozor i posle mesec dana, 40 dana, 100 dana, kaže popio pokojnik. A ono 4 stepeni napolju isparila i voda i vino i rakija. A ti ne možeš njega da ubediš jer on veruje da je to popio pokojnik. Ako stavim to, neće se naljutiti. Da upalim sveću, da on, jer valjda tumara po mraku, pa sveća tu da ne posrne negdje, da ne polomi nogu. Ja ne znam stvarno, to je strašno šta se radi. 40 dana u dvorištu pala sveće. Ja pretpostavljam da to dolazi od atla što se plaše tog noćnog tumaranja pokojnika, jer ne znam šta će mu sveće. Mnogo tih običaja ima skandaloznih, nebuloznih, gde mi pokušavamo raznim majlijama da se zaštitimo i mi verujemo ako to imam, ne može mi niko ništa, to nema. Nema te zla sila koja može moju majlu. Ali ako izgubim majlu, kraj, razbio sam, kad kaže razbio sam lodavca, 7 godina nesreće. Kaže, ali od kad se računa? Ne samo to je. Od kad je ti i kad ističe? Mislim, mi često, ljudi nosimo. Evo, studenti su fantastični. Oni šta sve rade za da se zaštite. Pa, knjiga pod jastuk. Jer to hoće da kupijem. Da. Ja nikad to nisam stavljao, a ovi koji su stavljali, ja sa njima sam u bliskim odnosima, svi su mi kad su bili u nekim trenucima iskrenosti priznali da je nije pomogao. Ne, ne pomaže. Znači, kakve majlije, pa ako nosim sliku ovoga, e onda je okej. Okay. Ako nema te slike, ili sam pošao bez nečega, kraj. Znači, ja to ne mogu da se zaštitim. No, mi tu imamo i simbol krsta. Dobro, krst je jedna opšte prihvaćena hrišćanski simbol koji nas podsjeća na Hristovu žrtvu, ali on sam po sebi, jer taj krst on može se nalazi na raznim mestima. On ne more, imali smo u nacizmu kukasti krst. I kukasti krst je krst. Ali on je simbolizovao nešto drugo. On je simbolizovao smrt, on je simbolizovao paganstvo, on je simbolizovao sve suprotno Bogu. I taj krst ne da nije pomagao, on je odmagao, on je prizivao demone. Samo krst Hristov je taj koji štiti. Odnosno, Hristos na krstu raspeti i vaskrsta. A ne sam krstoce, ne drvo. Drvo nema, ni drvo, ni kameni. Pa kaže, ceo stari zavet ismeva. To kaže, juzdali ste se u likove koje su pravili od drveta, od kamena, u veštine vaših majstora koji su to znali da naki. To meni ne treba, ja vam se javljam na poljanje. Da. Meni je dovoljan šator. Kao neki putnik, namernik, kao neka lutalica, idem s vama i ništa. Meni to, ni ovo mi ne treba, ovo vama nešto znači, pa ajde neki simbol da vam dam. Meni je, šta će mi hram? Šta će meni hram? Ne treba mi, ja ne stanujem u rukotvorenim hramovima, to je poruka Božija. I nikakva amajlija, te amajlije, mi umišljamo da mi u amajliju smestimo Boga.
U Amajliju smo mi prizvali Duha Svetoga kao ono crtan Aladin i čarobna lampa. Pa on, duh se vraća uvek u lampu. Malo Da. protelja, on izađe, ispuni mi želju, ali on je onim repom vezan za lampu i mora uvek da se vrati natrag. Zašto? Da bi nam služio. Ne služimo mi duhu i Bogu, nego Bog nama. Prirodno. E, tako i ovde. U Amajli je smeštena sila Duha Svetoga i to će da deluje. Neće da deluje. Zavesa se na hramu razdrava. I možemo mi da ušivamo do milove volje. To je kraj. Nema. Šta znači kad je hram razoren? Jel nestao Bog? Vratio se na nebo. Onda isto mi kako to zamišljamo? Mi prizovemo Boga, on malo siđe, pa se posle vrati. Kao da to je strano. Pa onda valjda nekad je spava. Pa to je ismevao. Ilija ismeva Valove proroke. Kaže, on vas ne čuje, bavi se nečim drugim, otišao je negde tamo. Verovatno je sad trenutno zauzet. Ne, naš Bog nas stalno čuje, naš Bog je stalno s nama. Nikad nije zauzet. Vrlo je sposoban da sve sasluša istovremeno, sagleda i da dejstvuje. Tako da nemamo brigu. I ne treba nikakve amajlije koje će sada da deluju da nas štite. Kaže, samo zajedništvo sa Bogom je zaštita. Samo savjest sa Bogom, samo Božja pomoć može da nas zaštiti. Ja A se recimo kada stvarno se s vama krstimo, ljubim. znate ono kada ovako uradimo sa prstima, da li to može da nas zaštiti, pošto to ipak je simbol krsta, pa nekako, kako to komentarišete? E ovako, prvo, da li se treba krstiti ili ne treba? Neke crkve kažu da treba, neke da ne treba. To nije biblijski običaj. Znači, Biblija, to nije učenje koje proističe iz same Biblije. Ali Biblija ne zabranjuje materijalno vidne manifestacije ako su one u skladu sa osnovnom porukom. Ako tim, kad se mi prekrstimo u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, mi prisećamo sebe na krštenje vodom i duhom, mi prisećamo sebe na zavet sa Bogom, mi prizivamo ime Božije, ime Oca, Sina i Svetoga Duha, Presvete Trojice, mi smo onda zaštićeni, ali zaštićeni silom Božijom, a ne tim znakom, jer može čovek da motara do mile volja da bude potpuno jedan nevernik. I onda Bog ne da neće, to je mlataranje rukom. To je ko ja kad pričam ovako stalno mlatim rukama. Nisam disciplinovan ko ovi političari koji ovako sklopljeno Da, molitve počinju. Ja mlataram rukama. A to ne znači, ja kad mlataram rukama, ja ne teram demone, ne štitim sebe. Nego to mlataram rukama, to mi je ružna navika. A ovde i moja gestikulacija prati moje reči. A ovde, znači, zavisi zašto se krsti, ko se krsti, kako se krsti, u ime čega se krsti, čije ime priziva. Jer ime Božije izgoni demona. Sve što zaštite u ime moje, u ime Isusovo, to će biti ispunjeno. Znači, on je taj koji će ispuniti i zaštititi. Ako se mi u sebe uzdamo i to da smo se krstili, da smo 100 metanija poklona učinili ili 100 nekih krunica pročitali, to sve, tu nema pomoći. To tako Bog ne štiti. Zašto to pravoslavni imaju tu molitvu Gospode Isuse Hriste, pomiluj me grešnog. Takozvana Isusova molitva. A ona deluje jer samo ime Božije, ime Gospoda Isusa Hrista deluje. Ako mi verujemo, odnosno naša vera čini da on dejstvom svojim odgoni od nas zle sile. A ne reči, nema bajalica. E, to, ovi su bajali ceo dan valovi žreci, ceo dan. I nije pomoglo. Svašta radili. I na kraju, kad nisu više, nema, poludeli. Ne deluje. Daj, seci se raznim nožićima i to, da krv prolijemo, jer kad val vidi krv, delovaće. Ma ni tad ne deluje, nema ništa. A ovo je samo smireno pomogio, ajde, i Bog deluje. Znači, eto tako, toliko o krstu. Slažem se, možda čak ima i ta druga strana kada kaže Isus neće svaki koji mi govori gospode, gospode. Znači čak i kao ako prizivamo ime gospodnja, ali ako to pristupamo nekako magijski, formalno, možda nije to dobro, ni čak ni ako izgovaramo ime samo, jer nema samo ime moć, Tako nego da. taj koga prizivamo, da. Ok, ajmo Tako da je. idemo ka kraju emisije, pošto već se malo odužilo, a iskreno baš smo uživali.
i da otkrije malo tajnu. Miljan je toliko čekao ovaj intervju, znači čim je bilo kod Radiše Antića na kanalu sa vama emisija, on je rekao moramo što pre da ga zovemo, znači toliko mu se svidjelo i meni isto, tako da baš je lepo. Ja sam krv puštio da bih došao do vašeg kontakta. Da I ne pa ne, pričamo ali šta to je smo. zato što da, Reci, do izvini. ovih uglednih, značajnih ljudi se lako dođe, do nas marginalnih teže. Ali hoću da kažem, nije, vrlo mi je milo da se taj intervju nekom dopao. Ja moram da kažem isto veliku čast kao što mi je Radiša Antić učinio, koji odlična emisija Vrata nadalje ima. Tako ste mi i vi, ja kažem, ja kad sam video, ja sam se ustrašio. Kad sam video ko vam je sve gost, sve ljudi koje ja vrlo poštujem i mislim šta ću ja u tom društvu. Ali hvala, to je za mene izuzetna čast i nadam se kažem da će biti ljudima na blagoslov. Moje zadovoljstvo stvarno su vam pitanja vrlo inspirativna. Nadam se da ja ne upadam ovako u ono solilokvi, kad luda krene, frfta sam sebi. Priča pa udavi ljude, Ne, a ovo je trudim odlično. se da... Super. Da, samo eto da stignemo, evo pred kraj, da li možete neki zaključak dati? Konkretno, mi smo mislili da vas pitamo oko očitovanje Božje moći kroz Lazarovo vaskrsenje. Dakle, tu da se vidi ta Božja moć, a ljudska sve, ne ljudska svemoć. Znači, Božja svemoć, a ljudska Ne. nemoć, to sam htio reći, da. Tako da, evo, ako možeš to i neki zaključak, koja je poruka za kraj gledalcima i to bi bilo to. Pa evo, Lazar je bolovao i njegove sestre i prijatelji i porodica šira rodina su hteli da prizovu u pomoć Isusa Hrista koji je činio čuda u veliko i da ga isceli. Bolest je uvod u smrt. Svaka bolest vodi smrti. I čovek, oni su strahovali od smrti zapravo. I želeli su da Hristo što pre deluje, da ga isceli, da bi on bio živ. Ali dešava se ono neželjeno, on umire. I oni opet odlaze, ali sad odlaze očajni Isusu. Jer već je mrtav, kasno je. I da si bio ranije prisutan tu, kasniš, docniš, a Bog nikad ne docni, ti bi mogao nešto da učiniš. Sad je kasno. Sva je nada naša izgubljena jer je on mrtav. Tvoj prijatelj Lazar 4 dana leži u grobu. Nije slučajno zašto 4, jer se dešavala ti slučajevi, posebno u Egiptu, kliničke smrti. Da čovjek neko vreme bude mrtav, pa ustane. E, 4 dana se nije desilo nikad. A on je u grobu već počeo da zaudara, znači on je počeo da se raspada. Tako da nema šanse da je samo klinički mrtav. Jer i Avram, i Isak, i Jakov, i svi oci i pravednici Staroga Zaveta, bez obzira na svoju pravednost, bez obzira na savez sa Bogom, oni su završavali u Šeolu, u mestu gde vlada sen smrti. Znači, smrt im je bila kraj. I bi pribrojan rodu svome. Tako je Lazar. Znači, kraj. A Hristos je i došao da prekine da iščupa taj žalac smrti, odnosno da smrt ne bude krajnja realnost. Da li je smrt kraj? Nije. Hristovo vaskrsenje je i zato je ono simbol najveće hrišćanske radosti. Pobede nad smrću, vaskrsenje, ustajanjem iz groba, on pobeđuje smrt. Znači, on je zato i došao, ali oni to još ne znaju. Oni vide da je to silan govornik, da raspolaže nekim nadprirodnim sposobnostima, ali ne znaju da je on zapravo Mesija. Još uvek nisu svesni u potpunosti toga. I on vaskrsenje Lazare i drugim vaskrsenjima, jer on vaskrsava i Jajrovu čerku. On pokazuje zašto je došao. To je zapravo nagoveštaj, ja sam Mesija koji vam je obećao, koji će vam dati život. Ja obnavljam zavet sa Bogom. I živećete, nećete biti mrtvi. I podiže Lazara da pokaže da je život u njegovoj vlasti. Jer je on sam život. Pravoslavna crkva ima prebogatu himnografiju koja je biblijski inspirisana uglavnom. I, na primjer, na Veliki petak
peva živote kako umireš i kako obitavaš u grobu. Hristo samoga životom. I sve te crkvene pesme na Veliki petak u pravoslavnoj crkvi Hristo zovu životom. I to je pravilno, jer sam Hristos kaže ja sam put, istina i život. Znači, on tu pokazuje da je on put, istina i život i vaskrsenje Lazarevi. Kaže, ne bojte se, znači, kao što, jer ja sam došao da vas spasam i od robovanja smrti. Od robovanja grehu koje vas vodi u smrt, od robovanja satani koji gospodari nad vama, jer je on gospodar, ovaj svet u zlu leži. I ja sam život koji vas lišava tog problema smrti, ja ću vaskrsnuti. Ustaće Lazar. I on čini to čudo koje je ogromno i koje je ogroman bes proizvelo kod ondašnjih protivnika. Najpre Sadukeja. Fariseji su i verovali u vaskrsenje, ali Sadukeji ne i raznih književnika i sve to. Strašan gnev. Jer su oni i tu videli nešto što je mesijansko. I možda nismo u pravu što ga ne prihvatamo i zato su se razgnevili. Jer čovjek čim shvati da nije u pravu, bude besan. Znači, tu je Hristos pokazao da je on život. Podizanje Lazara iz mrtvih u jednom raspadnutom stanju, jer ni on ne kaže i usta da Lazar sav raspadnut i toliko zaudaraše da nismo mogli da mu priđemo. Ne. Nego je on usta tako da su oni mogli vidjeti da piju kafu. Da su pili kafu, čaj, ne znam šta piju. Ali oni su, on je bio u jednom odličnom stanju. On je isceljen vaskrsao. Znači nije čak ni onaj na smrt bolestan Lazar ustao. Nego jedan potpuno zdrav Lazar je ustao iz groba. Sa kojim oni imaju normalnu komunikaciju. Tako da to je suština tog vaskrsa. I vlast je života u Božjim rukama, jer je Bog život. On je životodavac. Jer tvorac koji nas je iz nebića stvorio i koji opet uvek ima mogućnost da nas na novo rodi, da nas podigne iz mrtvih, da kad se vratimo u prah, da ponovo od praha načini čoveka. Tako da je to poruka Vaskrsenja Lazara. Odlično, ali isto... Ona kako ja shvatam. Sa što pričam, to je kako ja shvatam. Ali kako su učenici shvatili Isusa, kada im Isus reče i Lazar zaspa, idem kod njega da ga probudi, a učenici oko Isusa kažu, ako je zaspao, probudit će se. I oni ne shvataju, nego im Isus opet kaže da je on umro, znači Lazar zaspao u tom kontekstu zato što je smrt izjednačio sa snom, dakle kao što si spomenuo da je on otišao u šeo, dakle gdje u stanju mirovanja, kao u stanju sna, ali učenici su njega shvatili bukvalistički, međutim Isus je učinio čudo, on kaže Mariji, Lazarovoj sestri, ustaće Lazar, ona kaže pa da, znam ja da će onda ustane po dolasku gospodin ponovno. On kaže, pa sad ću ja da ga vaskrsne. Ali gospode, ti da si bio tu, ovo što si ti sve spominjao, gospode, da si ti bio tu, on ne bi umro. I on kaže, maknite kamen. Bože, pa on je 4 dana mrtav, šta ti sad hoćeš? Dakle, oni i dalje njega tu u tom momentu nijesu razumjeli šta on hoće u tom kontekstu. Iako je, na primjer, Marija vjerovala u vaskrsenje. Ali eto, interesantno je kako su onda, iako je on vaskrsno Lazara, ti klerici tog doba su gledali da ubiju samog Isusa Hrista, jer kaže Isus tamo i neki, ono, iako vide mrtve da ustaju, opet ga neće povjerovati. Zato što nema ljubav ka istine. Isus kaže da je on put, istina i život. Tačno, a i sam taj ulazak u grobnicu, dodir sa mrtvacem, znači nečistotu. To sam propustio malo pre, kažem, kad sam govorio o zavetu Nazoreja Samsonovom. Jedna od stvari koje Nazorej nije smeo da uradi, nije smeo da dotakne mrtvog čovjeka, niti je smeo da bude na sahrani. Jer na sahrani uvek postoji mogućnost da je dotako neko drugi, pa dotakne njega i tako posredno se on nečisti. To ne. E tako i ovdje, ne, šta ćemo sad sa nekim koje... Ali to generalno, taj simbol smrti kao spavanje, zato mi kažemo usnuo je, spava za neko komu. A to je i kod Jairove čerke.
A kad oni vide da je ona mrtva, a on kaže, ne bojte se, ona samo spava. Ja ću da je probudim. Nemojte da se brinete ništa. Ja kažu, ali ovaj je lud. On Jeste. će da je probudim. A inače, ovo što apostoli ne veruju, to sam htio da kažem, pa kažu, ma neka ga. To znači da nije samo Samson bio som, nego su i apostoli. Samo oni su bili manje somiće. Ali isto nisu, dosta dugo nisu kapirali neke stvari. Vide oni to je nešto, ali da li baš Mesija? Sve, nije nam jasno. Oni su i razočarani Luka i Kleopa na putu za Emaus. Su razočarani i kažu pa ovaj, ipak nije bio Mesija. Videli smo sad kako je prošao. Uzaludna nam je i ova nada bila. Tako da istrajavali su gluposti, dosta dugo. A čovjek inače dosta dugo istrajava. Ništa oni bolji nisu bili ni gori od nas. Tako da to što se tiče tog vaskrsenja Lazarevog i to pouzdanje da će i nas Gospod vaskrsnuti, ali samo njegovo vaskrsenje, to je kraj, potpuni kraj smrti. Da, iako mi i dalje umiremo, znači mi smo svedoci toga da umiremo, ali kad Hristos dođe, kaže čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka, kad mrtvi vaskrsu, kao što je on vaskrsa, tako će on nas sve podići, tako da nemamo brigu. Stefani, hvala ti puno na ovom intervju i na vremenu koje si izdvojio za naš kanal i stvarno je bilo jako inspirativno i verujem da će gledalcima biti jako korisno ovo što su danas čuli. Molimo vas, zapratite naš kanal, prokomentarišite ovaj video ako vam se svidjelo i lajkujte, tako da hvala tebi isto Miljane za vođstvo ove emisije i eto, pozdravljamo sve ljude koji su bili uz nas i veliki pozdrav. Pozdrav. Hvala vama puno, pozdravljam vas, hvala Bogu.